Maki, nemoj gas to, pa ne troši struju puno. Pa Maki, našli smo ti burazera, jebote, don. Koji? Sam da se ošišaš na čelavo. A malo je ljepši Serbijan od tebe. E, Jebi ga. jest ljepši. Je, ljepši je malo. Koji, brate? Znaš kako, ima brade malo, pa i stariji izgleda, onaj, razumiješ? Kak ti, Maki, imaš 32 godine, jebote? Izgledaš ko kid neki. Ja. Da, imaš tri banke. Da ga dodam Srbija na Instagram, a? I da mu Ma kažem, gde nemoj! si, brate, moj blizanac? Pitaj ga Kako je za na nož! Instagram? Jel imaš noć, mu kažem, Serbijan, kako si na Instagram? Imaš nož. Serbijan, pa... Napiši, hoćeš mi Kako je kupit neki potpisan? nož u kanter. Aha, Serbian game, evo. Pitaj koliko ljudi može stati u kombija. Da, šta ću da mu napišem? Makedonac, Buras. stvarno ličite, jebote. Evo, sad ću, Buras, imam nešto da ti kažem. Au, nemoj se naljutit. Au, stvarno, Buras, ja i Ličimo, ti napiši. Ličimo. Ličimo, imamo ličimo, velike ličimo. glave. Boga mi. Makedonac, isti ste, ne zajebam Isti se. sme. Vidi, brate moj. Ja sam... Pogledaj ravno, ravno pogledaj. Evo, napisao sam mu, Boga mi napisao, evo. Ravno, Ajde što ravno sam ovdje... pogledaj, ravno pogledaj. Znaš te, Makija jebe? Evo, ja što je. Makija jebe ovo gor što nija sa strana kosi. Da mu je Da, poravnata da. kosa, znaš kako bi lijep Makija bio. Da, jebete što nema ovaj zalizak. Trebaš ići na ono lasersko da ti spaljuju pa ćeš tu daj kosa krenut, bez zajebancije. Brate, nisam se šišao bre, nisam se Ima to šišao, ovdje u treba se nos. ošišam sad. Pa, Vidiš? vidiš druže kako ti ide to na sredini, tu kosa imaš sa strane, nijaš. To trebaš riješit. Fali mi još 1000 followera na Instagramu do 300k, jel moguće ovo, ljudi?